pripremam jutros na poluotoku Kalifrontu preko puta grada Raba. Tu trčim Arba Trail, utrku trekking lige. Startamo od ovog hotela tu Valamara. To je staza koju je gradio inženjer Premožić, koliko sam čuo, pa onda onako ne može biti loša. Većinom je kroz šumu i nekakva bura je počela, tako da bit će super trčat. Broj 166 i dobio sam totalno fora buff. Motiv će postati uskraćeni za vašu prisutnost i redovni to. Dobro ispao, to upite, ovo će biti uđe. Evo, za sad je odlično, malo smo išli cestom, sad smo se tu približili moru. Stvarno predivna staza, totalno uživam. Opa, evo, prolazimo ovak. Totalno mi paše, premda me malo grčevi hvataju u nogama. Zasluženo piva. Sljedeća utrka je na Velebitu. Ne znam sad točan datum, napisat ću u komentaru dole, u opisu. Živjeli!